Ranjen imaš ti žepo i pretraženi, vojsci ga razdražili. Ima i dva rata profitera. Sad radi se ovoliki narada. Vodi do bunara. Ima li gde mog Jovana? Nema. Nema. Protestujem, gospodine. Ja protestujem, druže. Nisam ja drug, gospodine. Nisam ja, gospodin, druže. Ko ste vi? Ustaša, četnik, partizan? Ja sam Petar Popara, crni. Kojoj vusi pripadate, druže? Mojoj. Ima li neko iznad vas? Ima. Moja zemlja. Jebem li ti mater fašističku?